Boki, boki, gogi i krki. Fenomenalno. Ja sam Binči. Binči, Binči, wow. Binči ili Binči? B, Sabina, Binči. Za Bina, Binči. To je za osnovne nadmake novo, novo nastavi. Pa to je sad novo, nekako sam mislila, slaži se. Zašto si se odlučio? Zašto si ti toliko od Sarajeva? Zato što je to normalno da odeš od Sarajeva, a ne u želju. A ja sam zato u želju, zato što je normalno da ideš u želju. Znaš kaj, Srđane, ti nisi bio prvi korak ti je bio u Sarajevo? I ja sam, prošao u školu futbala u Sarajevo, čito. Pa ništa, skini tu trenerku, sad mi ćemo uprostiti ružnu prošlost i to je to. A ja ću da napustim. Gdje si bio? U Južnoj Koreji. U Južnoj Koreji? Koliko se raspali? Jesi baš velika raspala? Tamo igraju s košarkaškom loptom. Pa razlikuje se, zahtjevnije je puno igrat u Južnoj Koreji. Zahtjevnije? Da. Aha, okej. Okay. I više se ide na neku silu, na neku defanzivu i to. Tako da nisu previše talentovani za futbol. Za dobar futbol. Znači samo trče i udaraju. I to je to? Pa dobro, sad nije to baš tako, ali uglavnom je to. I ti kao pravi fudbaler si rekao, ovo meni ne treba, ja se vraćam tamo gdje si igrao. Pa iskreno, baš tako. Baš tako. Nas, kad kreneš na Grbavicu, ti nas izbaci ovdje. A paste, ako sad gledam ja Instagram, Facebook, znači više je fanova ima želj nek Sara. Možda imaju jači internet, znaš. Bolja konekcija tamo kod njih. Bolje. A kad dođu naši 1500 na Grbavici, oni su Bude malo... Bude vrhunska atmosfera. Jeste, atmosfera je... Treba se to osjetiti. Ne mogu, derbi na Grbavici. Ne mogu to... Ne, u šutu. On priča o derbiju, koji je bio u Sarajevu. Jeste, majde. I sad... Imate sada jedan dan. Dan je godišnjica sa Dragom, a istog dana ide derbi. Prijateljima na flat screen da gledate. Šta ćete se odlučiti? Pa može se... Pa ste dobro što ćete zabrati. Godišnica sa Dragom ili... Da, godišnica sa Dragom, negdje romantično restoran. Ali kad je derbe? Ili... Isti dan. Ukoliko sati. Naveće, doba rezervacija. Ona je rezervisala. Pošto si uzela muž, ti si rezervisao 20 dana ranije ne razmišljajući. Ali ide ovako, nije problem ni da ona gleda s nama, razumeš? Ne. Znači ona mora s vama da gleda. Kod nas se derbi igraju uglavnom ovako, kod 15-16 sati. Može ona da ode na pilates, na primjer, u to vreme. Možemo napraviti neki ručak i onda ide... Može, da. Ja, ne mogu da mi je. Ima svako sad priliku nešto trener. Da kaže lično svom voljenom treneru. Evo imam poruku i za trenera golmana i za Štefana. Ajde. I za prvo za trenera golmana imam. Ubio si me jutro. Da, hvala ti. Šali se. A za šefa, pa šta mogu da kažem šefu? Da se ne nervira puno, da mi uvek hoćemo da damo svoj maksimum, nekad neće, nekad ne ide, šta da radimo, ali da se ne ljuti na nas. Ali hajde sada, Srđane, izvoli. Šta ja da zahvalim? Pa naravno. Da mu se zahvalim što nas je okupio napravo na ovakvu lijepu atmosferu, koliko što je sad. I da ga zamolim idući put, kad budem već na pripreme, da nam skrati jedan dan. Ili da ne idemo nikako? Dva dana, slobodno me ste jednom, naravno. Okej, dobro, skromni ste. Kad ste privatno ovako na putu, jel vas ne ustave ovako ljudi? Ej, može li slika? I zavisi kakvi su rezultate. Ako su loši, onda... Ako su loši rezultate... Onda nema zaustavljanje, samo pravo ideš. Onda izlaziš iz auta, je. Okreću glavu od nas, a nimi je puno ne hoda. Evo ga! Stižemo, koš. Znači, sad ćemo napraviti neku malu, simpačnu atmosferu ovdje. Baš vas je lijepo vidjeti zajedno. Kao prijatelj. Kao prijatelj, ja. Ovci, ovo vam je stadion. Evo, pogledajte lep stadion kako izgleda. Kako treba da izgleda. Vučem lijepe memorije odavde, zadnji put. Ovo je vas dvojica, tamo. Ovo je, zato što ja mislim ovo trenutak jer treba malo da... Jel da?
Evo igrališta, niko ne može nam ništa. Sarajevo, sram ti si bilo. Nisam ubrzala. Kako nisam ubrzala? Remix ima, remix ovaj neki. E, sad vi imate šansu sa mnom to na Grbavci. Fenomenalno. Da saznam kako sudran vozi auto. Fenomenalno. Nema na Grbav za se ovako parkira auto. Ne. Željo! Što je forma van? Što je u planu? Što je u planu? Kad je vamo? 35 godina i to je to, penzija, ha? To se zavisi od... Znači, Bojane, tebi još malo, pa. Pa još malo, s obzirom da sam 94. i 93. Hoćemo sad njih pustiti pred nas. Da. Dobro. Da im ne pobjegnemo, to ti pita. Da, izvini. Kaj, što si rekao? Pa da, bez obzira da sam... 15. godina još. Imaš još, znači ne razmišljaš još o penziji. 23, 4, dobro. Dobro. Hoćemo tu svoj auto. Što slušaš ti u kolima, inače, to ne pustimo. Ima ove... Jao, zamisli njene playliste, Binči playliste. DJ Binči. Znam si Binči playliste. Znate to prelo? Pozvamo da te vijali čemu. Nešto tvoj, kolega nije raspoložen. Nije raspoložen, jako je raspoložen, jako je socijalan, jako je... The champions, my friend. Vazojca šute, vazojca. Oni ne smiju pjeva to. Kipar, zašto? Ne znaju kako. Imaju fobiju. Oj, ne znamo kako. Šak, šta ćeš reći? We are the champions. Pjevajte! U mom se pjeva. Znaš neko ovo je za njih? Prošle godine su počeli da pevaju tu pesmu i onda su došli ovdje na Košovo i samo su se ugasili. Prošle godine su nas baš ugasili, zato ove godine mi moramo njih gas pod hitom. Moram da pitam nešto, pošto se sad približavam stadionu Grbavici. Pa nismo ni blizu. Pa dobro, eto, vozimo prema stadionu. Da li ste nas spremili kapicu za waterpolo? Jaaa! Pogode, evo! Kako ćemo ući? Pa ne znam, vidiš, brate. Vidi slike. Yeah, okay. Kako ćemo ući u stadion, ja ne znam. Ne znam ni ja. Sad ćemo probati. Ja. Približavamo se. Lakše dišemo. Lakše dišemo. Odnos mi na pitu ozite. Evo ga. Mi završao to odmah. Dobro, brate. A onda želim stadion, gledam, vidim ponos tvoj. Otvara se, vrata do sreće se otvaraju. Jaj, Binči, nikad te ovako niko nije dočekao. Sjajno. Nikad te ovako niko nije dočekao. Sjajno. Sredone, hoćeš ovaj, imali statement sa strane vas. Šta je to? Niste platili vodu, šta se desilo? Znaš kako je? Koliko je, ajde, sad ćemo ovo raditi u Srgaju. Pošto je nama stadion fino u dijelu grada, gdje ima okolo ljudi koji odaju pa da dođu pogledat trening. To negdje je pukla cijev na cesti i nama se prikačilo, zato smo mi ovdje najveća firma u Mahalu. Pa najlakše onda imaš ima najviše para, prikačit ću. Apsolutno. Ali pošto mi nismo, ovci za šišanje, mi nećemo to platiti. Pošto ne želimo ne platiti viška, račun za internet kućka nam. E, dođi vamo! E, brate, ajde. Ajde vamo! Dođi vam da se navikneš kako izom u tribinu igra, ti nisi bio. Javi kad završite. Refren, ja sam refren. Ej! Kad mašina tvoja krene, mi smo željeni, željo je naš! Mi smo željeni, željo je naš! Svijem ja jedan gol, da znam. Slobodno, aj probaj. Ali skini prvo tu jaknu pa ovaj. Ajde, ne prvi. Ajde! Dobro da bude prismeo. Evo da se ispreješ slučajno. A moram da plave. Evo, ja ti ostav na penal. Hajde, nije. Evo, to je trener ti slobodno može da daješ gol ako hoćeš sad. Fino, stav tu. Nadam. E, gdje je kad je penal? Evo, tu gdje ova bijela sad. Na 11 metara. A to? Okay. E sad bi on jebiga ako golman trebao ići na gol. A ne možemo, znaš što, ti si u bordo, a ja, za sad, kako ne možemo tako nikako? Hajde, daj sam stan. Stani, mali, da ću me brasti. Ajde da probaš, evo, čekaj. Vidi ovo, Sabina, stani, Dakar. Ti, brate, pročitaj kao ostav posredi. Ja moram za njega tačno da gledam, ja da ga fokusiram. Ako daš gol. Razumeš, onda ideš.
kao ovoj ovdje tribini. I na bajni. Ovo, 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 klizaš na rukama gore. I ovo, pa se njemu da ona godi ovo. Ne, ideš na ovu tribinu, znači na kolenima klizaš i ruke. Ja na kolenu, na glavu se baci, u bazen. Raspali. Ufati bar ovo. Koliko od drugog mora? Ovako dobro? Ma vidi baš pravo daleko, da možeš pijati iz ozola. Pa ne, dobro. Sam svi centrum će odvoći za jednu stranu. Lako. Stvarno katastrofa. Niste ovo vidjeli, niste ovo vidjeli. Ja kliznam se loptom. Svijet voli pobjednike. Voli znači. Kada si prvi, svega si vredan. Na tronu može biti samo jedan. Svijet voli pobjednike. Je, super nam je bilo, mogli bi se češće ovako družiti. Jel' da? Pa eto, vidimo se u zove. Ja znam, vozam se kroz svoj grad, trošim tuđe gorivo. Pa ja. Ne, meni je super. Jel' idemo, ajde ovaj, da ćemo ćevapi, šta? Jel' i to plaćaš isto, jesu? Pa, jo, baš se vidi, brate, mi pravi sreli ne idemo ćevapi, samo vozamo, mi se stvarno. A, vidiš, Bane, sad se nešto naučio. Mi samo vodamo, ali što nam dođu, malo poslije. A šta ćemo, a ovaj... I tad ih pojedemo. A šta se ruča, kao pravi za rajli, a šta jede pravi za rajli? Šta radi? A jo, ne znam. Mene mama iz Dubrovnika, znači na tu hranu. Bure. Realno, odemo do Perkatovića. Možemo. Do Perkatovića na ćevapi, da. U Petcu najbolja pljeskaca u gradu, to slaži. To si bravo, da. To slaži. Tako, još malo... Ćevapi nisu, ali pljeskaca najbolja. Ćevapi su želi najbolji. Ali pljeskavca vrhatića ne. Imate poruku jednu mladoj generaciji. Ipak ste vi i idoli njima, njihovi idoli. Imate li poruku? Aj, Boki, pošto ste i mlad. Ja prvi, a? E, da, Boki, ti si najmlađi ovdje, hajde ti. Pa da, mene će me prvi poslušati, da. Da, da. Pa poruka je da istraju, da ne... Da ovaj... u tome što su naumili, da ovaj, ne odustaju nikad, eto. Jednog dana će to biti nagrađeno i doći do svog cilja. Ima poruku za mlađe generacije. Da se kane i šiša, da se druži malo drugačije. Da uzmo malo loptu. Da uzmo malo loptu, jer stvarno je čudno. Mislim, ja sam odrastao ovdje i prije mi dok smo djeca bili, svako je mahal sigrao futbal. I to je nekako bio centar druženja. Onda kasnije. Neke druge stvari, ali sad baš rijetko da možeš vidjeti neko. Futbalu, ženskom futbalu, vrh. Bilo bi lepše kad bi slavili golove kao muškarci, ono skidanje dresa. Ja vam želim od srca da dalje toliko širite ljubav sa tim futbalom, da uživate u svom sportu, da budete uspješni i bordo i plavi. Da, mogu ja nešto ti kažem, sam mnogo te lepše slavi ta bordo boja. Ide ti uz karakter. Ali imam plave oči. Eto, vidite. To je znači, u dubinu duše, ti navijaš za Željku i ja. Majlji. Da, ne daš, ne daj. Tako se potpisao. Šefe. Mi ćemo dao vaš, a? Ja, brate, ovaj, znaš. Lucija sad ovako potpisao. Pa tako, ne, ovaj doktorski. A nema, ne, šta će djeca to, ne daš. Evo, batko. Potpisao, batko. Vidi ga, doktor. E, a još jednom možete? E, doktore. Vidi kako zna svoj ugo. Svi kako znam svoj ugod. E, hvala ti puno. Ajde, ajde. Mom se sretno. Sretno, ajde. Hvala puno. Ajde, ljudi, vidimo se. Ajde.